Čestitam, gospodine. Dobar dan. Je sinoć bio briljantan na televiziji, svaka vam čast. Hvala. Mi smo jedno videli u Beogradu na sajmu, tako da... Aha. Normalno sprema se izborna krađa kao i uvek. Jeste, ali glasajte. Kažite. Prošlo glasanje, nas četvoro je glasalo zajedno. Dobro. Samo jedan glas u selu ja glasam. Aha. Samo jedan glas, tri su ukrali. Pa, velika krađa, 300.000 glasova bilo prošli put. Čekaj, pa je naš ti kontrolore tamo naš. A da se javite, da nam budete kontrolori, pošto se prave liste? Trebaju nam ljudi. Ja hoću.